Gospodin Živković, malo je poremećen ovaj ritam vaš rada s obzirom na ovu utakmicu u sredu, tako da ste neke stvari morali, da tako kažem, da prilagođavate, a već sutra se igra jedan neugodan meč, neugodan iz više razloga, loš teren, mali teren, ekipa koja će vas sačekati tamo u želji da vas pobedi, u ostalom tako igraju svi protiv Radničkog, pa u kojoj meri ste psihološki pre svega spremni za ono što vas čeka? To je i glavna ona preokupacija trenera, da budemo psihološki spremni za sve mečeve koje nas očekuju. Samo tako možemo da ispunimo naše ciljeve. Drago nam je s druge strane da nas svi tako dočekuju, da skinu sklap, što se kaže, Radničkom iz Pirota. Međutim, mnogo njih ima želje ove godine, ali tako malo ko od njih uspeva da to uradi. I ne vidim razloga da sad i na ovom teškom gostovanju Jedinstva dole i dalje ostanemo neporaženi, čak da dobijemo tu utakmicu. Ona ta tri boda zadržavaju na prvo mesto, na deobi prvo mesto. Zavarava trenutni plasman ekipe iz Bošnjaca. Ne znam šta se dogodilo s njima u drugom delu prvenstva. U prvom su bili veoma jaki, čak i ozbiljan rival gore za gornji deo tabele. Ovde su nas namučili, tako da sutra nas očekuje težak meč. Ne znam njihove probleme, stvarno. Ja sam preokupiran mojim problemima ovde koji nisu mali. Da tako, ne, ja govorim o rezultatskim njihovim detaljima. Da, znam, tako da svi imamo mi svoje probleme, da tako, i ekipa Bošnjaca i Radničkog i Tabana, i sigurno sam i Tevnić imaju neke svoje tu preokupacije i probleme. Šta nas očekuje sutra? Očekuje nas jedan težak meč iz razloga što ne očekujem kvalitet terena i uslova kao što imamo ovde u Pirotu. I nama, moje ekipi, je to onako prioritet, neophodan uslov da bi mogli da pružimo dobre partije, jer insistiramo na igri i na fudbalskim stvarima i da te rezultate pravimo kroz igru. Jel tako, sami ste svedoci unazad 7-8 meseci, da insistiramo na igri i na pravljenju rezultata kroz, bukvalno kroz fudbal i kroz to pravljenje igre. Ja vidim probleme dole u jednom jako motivisanom domaćinu i izuzetno lošim uslovima na terenu, kao teren za igru, bukvalno da bude onako loše kvaliteta. Domaćin ima pravo da se motiviše, to je njihov problem. Međutim, ono što će biti teško po vas, to je koliko ćete moći da primenite tu igru koju tražite na te tamo tehničke uslove? Sigurno nećemo odustati od našeg stila igre i traženja, u pravom smislu reći, traženja bodova dole, kroz jednu jaku agresiju i vrlo ofanzivnu igru. Koliko ćemo uspjeti zbog terena, ne znam. Ja se nadam da ćemo uspjeti ipak u velikoj meri. Svakako da nećemo odustati od pas igri i od fudbalskih stvari, s tim što mora se povesti računa, na primjer, i o prekidima malo više, tako da dođe do nekih iznenađenja neprijatnih.